Gledaj mene ponovo, daj idi u kurac. A super, gledaj, ja sam odmah na ovo. Gdje si ti? Gledaj, on je pored mene. Ali trebaš izaći pokupit checkpoint, kaj je najbolje? Juh, kad nisam šutil, ja sam to za jebanci rekao, Isuse! Ko je stiko? Jebo maj, kubiću! Treba šutite, ja bi odšao, ja bi stvar odšao tamde! Jebo maj, ja vidimo što veću. Kako glupa trika! A daj, jel ti mene jebeš? A daj, idi u kurac. Ja onak, šiste fore, rekao, trebaš pokupit, jebate, ja vidim, pogrenem se iza, vidim fa... Neee! Meške! Gle me, daj vozi! Nisam prošao da sam do tamo. Kako ovo budala radila? Baš. A budala radila? Gle ova, gle jak spawna, gle sam kako će me spawnat. O, dobro, nisam izašao. Nisam pao. Prošao, gljivano. Ja prošao. Jebo ti pas mater u pičku i trki. Zaki kepa, baš je dobra. Pa lagano je. Kurac. A? Ove, gle ovo. Ja ne mogu se ni popest na wall ride. Da se puhtem onaj kontejner glupi. Nemoj ići na kontejner, krivo ga je postavao. Nemoj ići na njega. Gađa rampu. Bože me dragi, oprosti. Bože me sačuvaj. Može jedna proximity mine. Gle, jak sam ja otišao. Ja sam zabio kontejner, bosti. Jel može jedan proximity mine? Aha. Čekaj, vi to što niste prošli? Ba nismo, možete vi normalni, po koje vam je kurac? Ne možete ni popest na lovo rajdu, pičku materno lošu i kako je radio to. Koje ne bi mogu, bok. Ljudi, evo mene. Jeeej, ova. Previše! A zašto me tako? Ti mene jebeš. A zašto me tako bacaš? Kako mi je frajer stavljeno čepujem, bok? Govani se o pičku maternoj igrici. Eto ja, neće više nikad igrati. Ajdem da li ću ja, ajmo sad iz prve. Evo Meške, ideš. A idem kurac, bok te, viš kako me odbaci svaki put i eksplodirat ću. Kako ono, armor na nula imam, bok te, koja pička matra. Evo, ja prošao iz prve, evo. Koja su stavili da imaš armor na nulu, evo. Zipa proxy, ej, zipa proxy bila. Nisam ja te i postavljao, Zake postavljao. Bok te, evo. Pa rekao si da si postavio, jer jesi. Nisam rekao da sam postavio, nek rekao sam da li može jedan proximity mine. Nije rekli može. Nisam. I nisi postavio? Ne! Ama puši mi kurac, jebote trka! Aj jebi, da li postavi sad? Neću, nije fora, keću. E, druga stvar da je Meški prošao, onda bi... Ajde, pretera, ne da mi se, izaću iz auta, dosta mi je, ne da mi se, sad ću teškarati, jel? Čekaj mene da ja završim. Šta je ovo napravio? Checkpoint vamo, pa tamo, i gdje moram se pop... Ne moraš, samo izađi van iz auta. Vidio ovo konja, ubio me, sad nisam ga pokupio. Kaj šta tu dole? Sad moram ponovo gore. Ja sad nemam uspalo ovo. Mekše, nemoj srat. Sad će nas jebat. Pao sam. Nemoj mekše. Ma daj stari maneriš ti po taj kuuuut. Joj, jop. Puši ga, finish line. Eto kurac. Da idemo u kruta. Špjala. Aš jebote, on za ovaj glupi fisa ono. Ovo je iz najboljeg auta uzao, a dobro mislim nije ni taj loš auto. To najbrži auto u igre. Da. Kaj se brčeš? Samo gledam kad će mi neke doletit. Neko govno. Aaaa, jebem te kočice! Zašto da ćete pule? Majmuni, čoravike, niste vidjeli da je zavoj? A prekrasno. Kočice ne reagiraju. Ma kurac ti ne reagira. Ja sam kočio i stisao sam slučajno trubu, jete. Pa kaj s trubom ti kočiš? Ma slični su ono. Ne, ali to mi neko način kad... Tako igra i kad skreće, i znaš ono kad stisne R3,
kad počne trubit u zavoju. E ti igrači su mi najjači, jebe. Pa kaj stišćeš tu gljivicu dok ne možeš me jeba da se ide desno, e. E, frajer je prošao, ja tamam pogledam iza. Frajer je prošao ko da treba ravno otić. Ide on, naš, ne skreće ni slobo. Samo ga, ja ga gledam. Meški, koji će kurac? Pa ne ove. Znam, doktor, ja sam prvi da ide ravno. Opa! Šta je ovo? Šta je ovo? Aha, tu se ne. I ovo, skoro sam prošao. A! Ja sam se malo zajebal na vez. O, di si meške? Pješke. A ti si iza mene? Ne, ja sam ispred tebe. To. Ste nemoj prošli? Mi eksplodirati. Ste prošli? A, eto. Obojica. Jebem ti majku i ograde ovo što ja sam sjebao sada. Ja sam ponovno onaj Jevnigor. Gledam Peru, eksplodira. Eksplodira i neće eksplodirat do kraja. I onda ja puknem. A jebi ga, kaj. Oho, jebote, stup. Ljudi, kaj neka proximity može, a? Jebem ti ove okrtaje na ovom twisteru. Skreće kod kamionu zavoje. Uff. A dobro, već sam izdaš pokušat neke. Pa ne gledam ja mapu uopće, ja sam fokusirao. Ne! Dobro, pokupio sam checkpoint. Ne znam na koju foru, ali dobro. Ej, bum. A vidio sam joj, rekao sam i bum. Rekao sam i bum. Ja bacio sticky. I kad ti rekao bum, ja odmah bum. Meške! A mora sam te ja jednom, jevi ga. Evo, Pero se ubil. Aj, ubit ću ja Peru sad, možeš? Da ga stigneš malo. Aj, je glupa trka u pičku, materinu. Budem ja sad Peru riješil, može? Ma ne može, on je mene 5 puta ubio, moram ja njemu tu vrat, šut. Pa ti si njega sad 2 puta, ke? 2 puta, on mene 5 puta. O, bok te jeboj, twister, bum. On nije eksplodirao. Kako je brzo ovaj fister da sam preletio checkpoint za 30 metara. Kao. A Pero, samo je ta jedna. Evo te fister. A, cigan. A da ti se malo pješke približi, evo te. Da nije sam, ko pes iza. Svako drvo pokupim, evo te. Što se čulo nešto? Došto tako, ne znam. Nemam pojma. Svako drvo sam pokupio, bok te jebo. Ne znam ja kaj ti čuješ. Čulo se nešto tamo na onom zavoju gdje sam se ja vozio nešto. Ne znam ko voda neka. Ne bi znao. Aj se okreći. Iho, jel mogu van? Mogu. Aj, smutala trka. E jebote drvo. Neko sam stigao. Nemam pojma, neko postavlja proximity mine po podu. Jebate, pa kaj ste vi tako spori? A? Pa neće ovo brzo ić. Pa kak kaj neće brzo ić? Ne ide. A filajcija! Prebrzo ovo smeće do auta, ono, da bi ja nešto s njim napravio. A gdje je Jimmy? Ne znam gdje je Jimbo. Spava. Nemoj mi u drvo, jebote drvo! Pa ti samo drva skupljaš, jebote. A, vidi ja, a kaj, nema veze. Proximity mine, dobro, fullo sam ju. O, finish line, preletio ga. E, tak sam i ja, ne znam ko sam ja preletio. Finish line!